Ništa, sve u redu, izbori su u nedelju, pobeđujemo. Zato moramo napravimo spisak kadrova koji ćemo postaviti na razne. Mala, šta je tebi? Ja sam ti majka, ja sam te rodila, ja kadriram, ti možda budeš zapisničar. Majko, tebi je potreban malo glas razuma, znaš? Razuma? Pa ti da si imala razuma, ne bi se udala za onog tunjavca popa. Ajde. Piši sama. Ajde, viš kako taj tunjavac uvek ufali. Sedaj. Sad daj tablet i da hoću informaciju o nekim ljudima koje hoću da stavljam na neke funkcije, da ih guram. Kaži koji je kriterijum? Kako me pitaš, pa poslušnost, normalno. Poslušnost, odlično. Čekaj. Ali izlazi spisak. Cijela država. Jel ti viš? Još izlazi, žena vidi. Molim te, pogledaj mi za Simu Piljara, hoću ga stavim negde. On je toliko divan, on se uvek tako divi moje frizuri, čak i kad zaboravim da skinem papilote. Odlično odgovara od Sima Piljara. Gde? A mogu bi u kulturu. Gde će on? U kulturu nije ušao u pozorište. Kako, pa nije iskvaren ovim novim tendencijama. Dobre, u stvari dobro, tamo ima puno mesta u kulturi. Da, jel vidiš, znaš kako ćemo, sve koje nemamo gde da umetnemo, ubacit ćemo ih umetnike. Može. Onog tvog muzikanta što ti se nabacivao, da ubacimo u biblioteku. Ne, bolje mu na groblje, to je bolja odskočna daska, eto vidiš. Odlična ideja, evo i ovaj program za fotelje kaže da je odlična opcija. Sad molim te, vidi mi za Maru frizerku, ona je toliko divna, toliko... Da se nje prvo ona živa. Živa, znaš kakve frizure, pa i kako masira kožu i kako mi je kosa zdrava, vi kao pipni kako je. Pa idi, ma idi, znaš kako je božanstvena. Gde ćeš njom? I možemo da je stavimo u upravni odbor za vodovod i kanalizaciju. Pa dosta je vodovod, čekaj kanalizaciju nekog drugog. Možemo da razdvojimo vodovod i kanalizaciju, možemo više ljudi da umetnemo. Tu za kanalizaciju ima da bude veliki red. Znaš, možemo li liku za kanalizaciju? Da, može li, može, ona je odlična za kanalizaciju, nego, znaš, malo mi je tunjava. Malo je tunjava, znaš što je da vidiš, pogledaj ti ona godinama ne može da nađe frajera. Ne može. Jadnica. Ti razmišljaš malo o paranormalnim strukturama, gde ćeš njih? Ti to na svoju vodenicu. Ako ja neću na moju, ko će na moju da navrćam? Pa znaš šta, ovako od srca ja ti preporučujem da ideš na groblje. Pa što, nemoj se čudiš, tamo ćeš imati konekciju sa precima i ovim drugim. Hoću življe nešto. Ne, evo imamo penzionere, savez penzionera upravo, imamo ribolovački savez. Dalje. Hoćeš starački dom, nećeš imati konkurenciju, Dušo. Ne zezam te, stvarno. Ja, starački dom, jel? Da, jes. A ti, ili imaš ti neku funkciju, Dušo? Pa ja ne volim funkcija, ja volim onako iz senke, moj karakter je nekako nežan, prefinjen, ja sam diskretna, ja sam seriozna, suptilna. I za biju. Sad se otvaraju dosijeji da čitaš o svom mužu koliko žena te je prevario. Kako si ti pokvarena. Ti si džubretara. Ti si polovnjača, jedna neudata i uperica. Umukni više, ljubomorna. Dobar dan, devojke, pa kako se šta radite? Što ste se zajapurile? Vežbamo jogu. Pa kadriramo. A šta kadrirate? Pa ko će na koju funkciju da ide, to kadrira. Teško. Pa otkud teško, ja sam moj spisak kadrova napravila i predala još pre 3 nedelje.